Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Damjan Stamenković, a vi gledate još jednu Meridijan uživo emisiju. Eto, u malo nekom drugačijem ambijentu došli smo na jug Srbije, u Niš, i moram da pohvalim sve čelnike fudbalskog kluba Radnički na vrhunskom gostoprimstvu. Sa nama šef struke, gospodin Nenad Lalatović. Ja neću reći dobrodošli, pošto sam ja gost, već bolje vas našli. Počet ćemo prvo sa vašom igračkom karijerom, pa eto, u Zvezdi ste proveli pola svoga veka, 4 trofeja, kapitenska traka, nastup za reprezentaciju, pa šta onako neki najveći utisak? Pa dobro, sigurno najveći utisak samim tim kad sam postao kapiten Crvene zvezde i naravno onaj dan kad sam debitovao za Crvenu zvezdu, jer kao što svi znate, ja to nikad nisam ni krio, ni ću ikad kriti, i to mogu da sakrim. Crvena zvezda bila, bit će i uvijek će ostati moja najveća ljubav. Jednostavno, igrati u Crvenoj zvezdi je velika čast, velika obaveza. Meni je drago što sam kao igrač i kapitan Crvene zvezde uspeo sa mojim klubom da osvojim 4 trofeja. I ono što se ostavlja onako jedan veliki utisak na mene je to što sam, ono što sam sanjao uvek kao dete, je to da postavim gol u derbiju i jednostavno da trčim na sever, na tribinu, da ga prostim. Ja mislim da su sve te moje želje ostvarile. Kakav je osjećaj to? Pa osjećaj je bio sjajan. Ja sam znao ako dobijem žuti karton neću igrati sljedeću utakmicu, ali jednostavno kad sam postigao pogodak, jednostavno kad sam čuo ono emociju na stadionu sa severne tribine i opšte i zapadne i istočne, znači kad stadion eksplodirao, oni mi su povodili 1-0, Mihajlo Pjanović je dao gol, ja sam dao drugi pogodak. Ono što mi prvo bilo u glavi je to da uradim ono što sam sanjao, otrčao sam naravno na severnu tribinu, skinuo dres, popao se na ogradu. Ništa nije bilo bitno. Ništa, i kako se zove, niti me zanimalo da ću dobiti žuti karton, bilo šta, bitno mi je da sam ja to ispunio, smo tu utakmicu pobedili, smo te sezone osvojili titul, i kažem, stvarno je prelep osjećaj kad poniknete u Crvenoj zvezdi, kad počnete da igrate u svoje 7. godine i kad vam se nese neke lepe stvari. A meni su se najviše stvari dešavale uvek upravo u Crvenoj zvezdi. Prošao sam sve mlađe selekcije, u mlađim selekcijama bio kapiten, uvek osvajao, uvek smo bili prvi osvajali titul u mlađim selekcijama. Sa Zvezdom sam osvojio prvom timu 4 trofeja i jednostavno i bio trener Crvene zvezde, tako da kažem, jedna žal što mi ostaje to što sa Crvenom zvezdom kao trener nisam osvojio trofej, ali jednostavno u tom trenutku nije bilo ni moguće svoj trofej, jer je tada bila stabilizacija kluba, gurno smo jako, jako mlade igrače, i tad kad sam ja bio u Crvenoj zvezdi, bila možda najveća plata 3000 eura, što je i bila tada, a danas je najveća plata u Crvenoj zvezdi 50-60.000 eura mesečno, tako da kažem, velika razlika od to vremena kad sam ja bio, ali smo opet napravili nešto, ono što je sutradio čelnici kluba, mene i Luku Jovića koji danas igra fenomenalno. Ja sam gurno, igrao me oba derbija sa 16 godina, Ristića, Jovanovića, Rajkovića koji do tada nije obranio minute, Grujić igrao manje, ali da ih ja nisam gurno vatru, oni bi sigurno negde otišli i Crna zvezda bi posle morala plaća veliko obećanje da vrati svoje decu. Nakon Zvezde ste igrali i u Ukrajini i Nemačkoj. Kakva sećanja vežu za eto taj period? Pa dobro, lepa sećanja. Sa Šakirom sam isto svoje 3 trofeja, no u Wolfsburgu sam bio na pozemici, kažem, najlepše sećanja me vežu. Ja kad sam otišao u Šakir, ja sam rekao, dao bi vam sve pare da vratimo, se vratimo u moju Crvenu zvezdu. Znači, uopšte me nisu ne zanimale pare, kažem, Crvena zvezda nešto posebno, uvijek bila, bit će osjećaj u životu. I sada kada ste prešli da posle, naravno, igračke u trenersku karijeru, koliko vam iskustva kao igrača znači? Pa sigurno da znači. Ima dosta trenera koji, na primjer, vole da rade, a nemaju taj osjećaj. Jako je bitno biti bivši igrač, imati osjećaj, osjećati igrače. Jednostavno je ono jako bitno da znate šta radite. Uvijek trebate raditi ono na trenizima onako kako hoćete da igrate. Jednostavno, ali kažem, da imate tu komunikaciju sa igračima, da imate dobru atmosferu, jako je bitno biti i bivši igrač. Kažem, nemam ni imaju dobri trener koji nisu bili igrači, ali kažem, mnogo pomaže ako ste bili bivši igrač, da jednostavno osjećate igrače, kad malo treba smanjiti intenzitet rada, kada pojačate, kada im date slobodan dan i jednostavno, ali kažem, sve iz dobre atmosfere. Da li ste tokom igranja, tokom igračke karijere zamišljali kao trener? Pa iskreno, tokom igračke karijere nisam se zamišljao da budem trener, iskreno da budem. U tom trenutku, kažem, razmišljam samo koliko je lepo u stvari biti igrač. I najlepše je biti igrač. Najteže, verujte mi, biti trener. Jednostavno, kad ste igrač, dođete, odradite 2 sata trening, idete svojim putem. Ovde morate da napravite trening, napravite analizu treninga. Ja moram sada da razmišljam o 20-25 igrača, da gledate one nezadovoljne. I samo je zadovoljni su ovih 10 koji igraju. Ovih, naravno, 15 su nezadovoljni. Ja onda i kažem, znam da me psujete, znam da me vrede, samo je da to čujem. Jer znam da ste nezadovoljni, oni samo koji igraju su zadovoljni. Tako kažem, mnogo lakše je biti igrač nego trener. E sad imamo situaciju da, primjer radi, jedan Jose Mourinho nikad nije bio igrač, a fantastičan je trener. Pa da li onda to... Pa kažem, ne mora to da znači. Znači, nema toliko slučaja da kažemo da neko ko nikad nije šutno loptu je napravio fenomenalnu trenersku karijeru, a ne mora ne znači da su veliki igrači, koji je bio veliki igrač, napraviti veliku istu trenersku karijeru, kažem. Ali opet, mislim da imaju velike prednosti neko koji je imao dugu jednu karijeru, da napravi bolju karijeru nego onaj koji nije imao. Vi ste kao trener išli postepeno, putem nižih liga, pa eto, neki put koji generalno dosta nekih mladih trenera izbegava.
Kakav je to bio put? Mislim, pa ja nikad ništa nisam izbjegavao. Ja sam uvijek išao, što se kaže, nekim težnim putem, ali normalnim putem. Znači, jednostavno, pošao sam u Sremu i Sremske Mitrovice, gdje sam prve godinu dana, posle toga sam bio u Proleteru dve godine, moram da kažem, da ta Proleter me lansirao, što se kaže, tamo smo napravili najbolju statu u istoriji kluba. Posle toga sam otišao, posle Proletera, u Voždovac. Posle Voždovca sam bio u Kruševcu, posle Kruševca sam došao, bio sam godinu dana u Crnoj Zvezdi dok sam imao ugovor, posle Zvezde, što je bilo šok za sve, jer se obično, ja sam tada imao, kad sam odlazio iz Crvene Zvezde, imao sam 36-37 godina, bio sam mlad i jednostavno govorio sam sebi, tražio me Borac iz Čačka, imao sam još neke, nisam tada doma imao neke ponude iz inostranstva, i onda sam rekao sebi, Nenade, da si sad trener u Španiji, Barcelone ili Real Madrida, te tražio sjedate, da bi išao bi, to je isto kao da vas traži Borac iz Čačka, teo sam nastavim da radim, svi su mi tad govorili, Nenade, nemoj da ješ tamo poginu, išao posle Zvezde, ne budeš napravio rezultate, svi će te kritikovati, ispljuvati, ja sam rekao, bar iz inata, svima sam teo da odem tamo da pokažem koliko mogu, koliko vredim, uzeo sam ekipu koja je bila posljednja na tabeli i sa tom ekipom završio na drugom mjestu posle 17 kola. Oborio sve rekorde tamo u tom klubu i moram da kažem da smo tamo lansirali sad jednog Jovanču koji sad igra kako se zove u Crvenoj Zvezdi, Jeftu koji je krini igrač koji igra u Crvenoj Zvezdi, Miletića koji je isto to iz Čačka sad igra u Partizanu, imali smo dobar tim, namjestili smo se dobro i stvarno napravio sam nešto što niko nije mogao da očekuje, ali jednostavno treba ti biti da veruješ u sebi, da budeš ludo hrabar kao sam bio, da odeš iz Zvezde u Čačak i da na kraju sa Čačkom budeš drugi. I to pod jako teškim uslovima ako se sećaš. Pa jeste, nismo ni imali plate, premije, bukvalno ja kad sam došao, ponosio sam svoju opremu od kuće, da posle zamislite posle Crvene Zvezde odeš u Čačak i nosiš kuću opremu da vodiš trening. Znači kažem, prošao sam jako težak put da bi danas bio ovdje gdje jesam i jednostavno ljudi u Srbiji se mogu ti oprostiti, ne mogu ti oprostiti uspeh, ali ja se ne ljutim ni na koga, svako ima pravo na svoje mišljenje. Posle Borca sam otišao u Vojvodinu, da 13 mjeseci nisam izgubio utakmicu kod kuće, da smo u Ligi Evrope prošli prvo, drugo, treće i četvrto kolo, ispali od AZ Alkmaar, samo imali jedan poraz, napravili stvarno fenomenalne rezultate i posle toga sam bio u Čukaričkom i evo me sad ovdje u Radničkom iz Niša. Malo kasnije ćemo u Radničkom iz Niša, a ja bih vas pitao da li biste nešto promijenili u tom celom putu. Pa nemam razlog ništa da mijenjamo, stvarno mi sve išlo onako kako treba, jednostavno naravno uvijek u životu ima uspona i padova i jednostavno kad se bavite ovim sportom ne možete očekivati da samo pobeđivati, jednostavno morate biti spremni na poraz i na pobjede i da vas kritiku i da vas hvale. Jednostavno ja prihvatam sve onako, svako ima pravo na svoje mišljenje, može svako što da kaže što god hoće, jednostavno ja, verujte mi, retko i čitam novine, komentare uopće nikad ne čitam jer smatram da komentare koje daju, ja kažem da li ikad moj otac dao neki komentar, koji je normalan čovjek, ne. Znači komentare daju ljudi koji nemaju šta da rade, koji su nesretni svojim životima i onda kad neko malo uspešniji, oni vole ga kritikuju, vole svašta priča, a kad bi taj neko propao, oni bi rekli, znaš kakav je to trener, šteta što nije uspeo, šteta što sad nema hleba da jede. Onda bi te svi u Srbiji kritikovali i hvalili, a ovako samo gledate kritiku jer jednostavno ja sam takav kakav jesam, ja ovako i pričam s vama, ja sam takav otvoren, ja nikad ništa, sve što kažem, verujte mi, pričam iz srca, pričam onako kako jeste. Od trenera koji ste isticali da eto, pošaljete njihov rad, to su Ferguson, Muslim, Lučesku, pa eto, da li koristite nešto da ih iskopirate na nekim... Pa dobro, naravno, jednostavno, trenizi manje više, ne mogu ja napraviti trening koji do sad nisam radio. Ne mogu ja budem bolji trener, neko kažem, ja imam poseban trening koji nijedan trening radio. Trebate samo po meni kao trener da radite onako kako želite da igrate i kad tako vremenom radite, ekipa igra sve bolje i bolje i prihvati vaš sistem rada, jer ja ne mogu da teram igrača na utakmici da radi nešto, ja to tokom nedelje ne radim s njim, tokom 6 mjeseci nisam nijednom radio sa njim. Znači, ja se fokusiram da ono kako treniram, da tako moji igrači igraju i jednostavno da ne dođem u situaciju, igraš pitanje šefe zašto ovo radi, ali ja ne znam da mu objasnim. Dok ima dosta nekih trenera koji prepisuju i rade nešto, a ne znam zašto to rade. Tako da kažem, ima sličnih treninga, naravno, ali jednostavno moja filozofija fudbala je takva kakva jeste, to mi se pokazalo i u Vojvodini, i kako se zove, i u Čukaričkom, i u Borcu, i Čačke, evo sad u Radničkom iz Niša, gdje smo borili, gdje je ovo najbolji rezultat i najbolji start u istoriji, a Radnički ima veliku istoriju 100 godina i ja znam kad jednog dana budem otišao iz Radnička da će to biti u decembru, pošto sam potpisao decembru ili možda leto, da posle mene naredni trener koji dođe 50 godina će moći da uradi ovo što smo uradili, moj stručni štab, ali moj stručni štab, ja nikada ovo ne bi radili da nema jedne sjajne igrače kak ima Radnički. Da li ste strog trener? Pa kad treba da budem strog, strog sam. Kad ne treba da budem, nisam. Volim da mi je dobra atmosfera na treninzima. Volim kad igrač dođe na trening, mora da mi daje maksimum, da radi 100%. Ja volim da im kažem,
Rekao, ja stalno pričam s igračima, rekao, ja se izvinite, te pitam, za koliko tvoji roditelji rade, koliko ti otac ima platu, 30.000 dinara, ti sutra imaš premiju 300 eura. I ako ti imaju tokom nedelje, ne daš sebe 100% i radiš onako čisto da bi istrenirao, onda će Bog da ti okrene leđa, znači neće sutra odraditi. Znači, ako ti malo 300 eura, pa radi za svog oca koji se muči i radi, pa zaradi tu premiju, pa daj svom ocu. Jednostavno, kad dođete dva sata trenati, to mora bude maksimalna disciplina kod mene, mora se radi maksimalno ozbiljno da bi te Bog nagradio i da bi za vikend do pobedi utakmicu. Do sada je poznato da ste, poznato da ste radili u klubima u kojima je generalno haos. Pričamo i o borcu i o Vojvodini, eto, da pomenemo te klubove, ali takva situacija nije bila u Čukaričkom i evo sad u Radničkom. Kako se snalazite? Pa dobro, meni je sasvim sjedno. Meni ljudi zovu kada je haos, da je to naprim sve kako treba. Bio haos u borcu, bili smo drugi, bio haos. Pozitivan haos. Pozitivan haos. Sa Vojvodinom, kad sam došao, bila Vojvodina 10. Vezali smo ova pobjeda, otišli smo sad u Evropu, napravili kroz Evropu, dosta smo para zadali kroz transfere. Sad sam i radio dva stabilna kluba. Znači, lepše raditi u stabilnim klubovima nego ne. Ali jednostavno, ja sam navikao na to. Kažem, jako je bitno da verujete u sebi, da verujete u ono što radite, da ste pozitivni, da pozitivnu energiju prenosite svoje igrače i da znate šta u svakom drugom šta hoćete, onda rezultati dolaze. Eto, na klupi Zvezde, da se osvrnemo na taj period, poredili su vas, to je govorili su za vas da ste srpski Mamić, zbog tako odričitih odgovora novinarima. Pa dobro, ja volim... Kad je novinar isto hrabar, ne volim kad mi novinar postavlja pitanje, a zna šta sve stoji iza toga. I mene to jako tad u tom slučaju, kad sam bio trener Zvezde, kad mi postavlja pitanje, a zašto je ovaj tu, a zašto je ovaj došao, a zašto? Pa evo, ja sad isto javno kažem, i tad sam govorio javno. Oni su mene napadali, na primjer, Nenad Latović je doveo Gavrića. Ja kažem, Gavrić je jedan sjajan igrač, ja ga nisam doveo u Crnu Zvezdu. Gavrić, eto, dajem primjer, jedan od primjera. Ja da sam bio trener napredak iz Kruševca, Gavrić je već kolo pre kraj potpisao za Crnu Zvezdu, govorio sa Crnom Zvezdom. Da. I oni su, na primjer, se ukomila dečko koji je dobar igrač, ali su govore, doveo ga Latović. Znači, ono, ja sam tada teo da dovedem Stojiljkovića, teo sam doveden Krunića, teo sam doveden Čavrića, teo sam i ostane Milijaš, teo sam i ostane Pečnik, da smo doveli smo Kataja. Ja sam rekao, sa ovim igračima, plus da gurne mladi igrači, ja garantujem za dve godine ću osvojiti jednu titulu i ću napraviti na transferima minimum 20 miliona eura. Ako treba, radit ću dve godine za džabe, vi me nagradite posle dve godine, ako ovo ispod, ako nismo, odlazim iz Zvezde i radio sam za džabe. Znači, jednostavno, ja od svih tih mojih želja koje sam ja želeo od ovih igrača koje sam nabrao, ja nijednog igrača nisam dobio. Znači, jednostavno, dolazi su igrači, nažalost, u tom trenutku Crnoj koji imaju kvalitet, ali koji nisu dugo igrali, koji su dolazili bukvalno, tada je bila stabilizacija kluba, nije bilo para da igraju za 3-4.000 evra platu, jednostavno, i tada nisu bile plate redno, nisu dobili po 3-4 meseca. Znači, stvarno bilo jako teško raditi u to vreme i ja kažem, i još plus to smo stavili decu direktno koji su iz omenskog pogona ušli u prvi tim. Jer smo Zvezda ranije ogrešila neke mlade igrače, jer ih pošto nije davala šansu, oni su na tipa išli u Spartak, u Čukarički, i onda Crna Zvezda kada ih je vraćala morala platiti po 300-400.000 evra. Ja sam bio tu, ja sam rizikovao sve da bi jednostavno Crna Zvezda stala na nogi, ja sam znao da ja tu gubim. I da ću ja tu ne mogu da napravim ono što ja želim napravim. Ali zbog ljubavi prema Crnoj Zvezdi, kad me na poziv, ja to nisam odbio. Obećalo mi se jedno, skroz je bilo drugo, ali kad sam već potpisao ugovor, razmišljao sam se da odem, ali onda znam da bi izdao i Crnoj Zvezdu i Armiju navijača, da bi ispao kukavica i jednostavno uvatio sam u košta sa problemima sa 36 godina i kažem, kad sam otišao iz Crne Zvezde, Zvezda je prodala sve te igrače i drago mi je što sam ja kao trener gurnuo prvi tim i to imati izjave i Ristića, i Luke Jovića, i Rajkovića, šta sad se pričaju o tom jednom periodu, jako sam ponosan na taj period i jako mi je jako žao što nisam u svojoj drugoj. I vjerojatno se ponosi na Luku Jovića sad u ovom momentu jer igra dečko fantastično. Priča si i Liverpool, Bayern, Barcelona, Sergi. Tačno tako, ja sam jako verovao u njega, on se meni od prvog dana dopao, kažem, debitovao kod mene, igrao je kod mene, Rile Mali isto kod mene igrao, jako, jako dobro, tada je bilo dosta ponda, Rajković je branio fenomenalno, ja sam Rajković dao kapitansku traku. Znači, Jovanović i Grujić su dobijali šansu, ne toliko koni, ali su dobijali da nemaju želju da odu iz Crvene Zvezde. Znači, jednostavno, stvarno je to jedan lep period i kada vidim da Luka daje izjavu, da mi je mnogo zahvalan sve što sam radio njega, meni je srce ispunjeno. Jer to je bilo zvezdno, to su zvezdna deca. Ja ovako, kao trenera nekog već iskusom, tako da kažem, vezano za situaciju, primjer radi u srpskom futbolu, kada imamo mladog igrača koji dobije priliku da igra da li u Radničkom iz Niša ili u Crvenoj Zvezdi, pa eto, ne pokaže nešto ili čak i ne dobije priliku da igra, da li je pravi put da ostane tu i da trenira ili je minutaža ono što je zapravo najbitnije za mladog igrača? Pa, za mladog igrača, verujte mi, najbitnije je minutaža. Znači, jednostavno, ako vi vidite... Čak i druga liga da... Evo ja lično, ja znam da im primjer po sebi. Ja sam igrao u Crvenoj Zvezdi i jednostavno tražio sam da igram. Dragan Džajić, tadašnji predsednik kluba, mi je rekao, ostani ovde, bit ću još 18. Ja sam rekao, ne želim da budem na klupi, jer tada je bio Goran Đorić, znao sam da on mora da igra, bio sam u Kragovicu. Sa Kragovicu sam ušao iz druge u prvu ligu.
Onda me on vratio i rekao mi, ajde sada se vratio, sam rekao, predsjedniče, znam da neću igrati. Ja ništa ne dobijem, sedim na klupi, onda sam opet tražio, ja ne insistirao. Otišao sam milicioner, s njima sam ušao u drugi u prvu ligu i odigrao sam još godinu dana prve lige. Znači, 3 godine sam se kalio i kad sam došao sam bio, Zvezda dobila kompletnog igrača. Tako da smatram da ne može ništa se uradi preko noći, ali kad vidite jednog talentovnog dečaka, eto, ko što sam govorio, Luka Jovića, Ristića i sad nabrajam se, evo sad ovde Lazar Ranđelović. Doveli smo ga iz Dinama Vranje iz druge lige, mi smo prepoznali mu taj kvalitet, taj talenat, dali smo mu šansu, istrpeli ga, on je već sad potpisao za Olimpijakos. I jednostavno mi smo ga već prodali Olimpijakos, znači i on je to naravno zaslužio svojim dobrim igrama, ali jednostavno trebate prepoznati talenat i treba da imate hrabrost da ga gurnete u vatru. Ko bi sledeći od domaćih igrača mogao da zaludi Evropu kao je Luka Jović? Iz naše lige. Iz naše lige, iz Radničkog, iz Niša. Pa evo, sigurno, moram da kažem, Lazar Ranđelović je jako jedan mlad talent, on još već je potpisao Olimpijakos i Crvena zvezda je bila zainteresovana za njega. On mene jako podsjeća na Radonjića i Radonjić isto odavde iz Niša i kako se zove, isto ima sličan kvalitet kao i on i smatram ako bude nastaje ovako da se razvije i da radi, da će sigurno napraviti jednu veliku karijeru. Imamo jedno pitanje iz publike, da li smatrate da ste prerano došli u Zvezdu kao trener ili da ste došli u Zvezdu u lošem trenutku? Pa smatram da sam došao i prerano i u lošem trenutku. Jednostavno, iskreno da budem. Kombinacija. Ja tad nisam, iskreno da budem želeo. Mislim, ja sam tad kad sam dolazio, ja sam rekao, prvo sam onako rekao, nisam u ovom trenutku siguran da mogu sa ovim timom da ostavim titulu. Možda bi bilo dobro da ostavim još godinu dana u Kruševcu. Oni su mi rekli, dobro, šta ti tražiš? Ja sam rekao, tražim te igrače, rekli su dobit ćeš. Ja sam potpisao, došao i onda kad sam došao nije bilo struje. Ja sam rekao šta se ovo dešava, znači jednostavno kad sam počeo tražiti igrača, oni su mi dovolili igrače koji su slobodni, koji nismo mogli da platimo obeštećenje ni 20.000 eura. Da. Znači jednostavno svi oni igrači koji nisu imali gde, oni su tada dolazili u Crvenu zvezdu, ja smo gurnuli Zvezdnu decu, kažem, sad kad bi vratio vreme, možda je bilo bolje da sam ostao u Kruševcu, ali kažem, Crvena zvezda se ne odbija, oni su mi nešto obećali kad sam potpisao ugovor, ja sam mojim ocem sam pričao posle 20 dana kad svi do toga nema ništa, da li tata da odem, ali opet kažem, onda bi razočarao armiju i navijače Crvene zvezde, ispao bi da sam kukavica. I ja sam svesno otišao da poginem zarad dobrobiti Crvene zvezde. I poginuo sam, ali se nikad ne kajem, jer smo gurni tu Zvezdnu decu. Ja sam Zvezdno dete, znam šta Zvezdnoj deci znači kad zaigraju za prvi tim. I to je moje srce ispunjeno. Znači, eto, otišao sam, pognute glave. Ali kažem, kad sam otišao iz Crvene zvezde, bilo je dosta... Otišao sam ne na tako lep način od tadašnje uprave kluba. Ja im to opraštam, ali nikad neću zaboraviti. Jednostavno, kad sam odlazio Crvene zvezde, niko nije došao ruku da mi pruži, a znaju šta sam se uradio za Crvenu zvezdu. Jednostavno, pogodilo ih je to kad su mi par puta rekli ovaj igrač bi trebao da igra, ja ih nikad nisam poslušao. I uvijek sam iznosio javno na kako jeste. Njima ali sam... ima toga ovaj igrač bi trebao da igra? Pa, bilo je na par utakmice, znaš, bilo bi dobro da ova igra, bilo bi... Ja kažem, slušajte, izađite javno to recite, ja ću da vas poslušam. A vi da se krijete za mene, a da ja radim to, ja to neću. I kad to nisam potrošao, od tog trenutka mi se nikad više nisu javili, nisu mi se išli u kancelariju, ja sam to podneo stoički, radio po svome, nastavio da forsiram sve to, i kad sam odlazio Crvene zvezde, verujte, otvorio sam kancelariju, spakovao sam stvari, niko nije došao mi pružio ruku, a na primjer radio sam da je bila stabilizacija kluba, da znali su koliko su greške napravili, da znali su kako se zove da su dovodili igrače za par hiljada evra koji nisu imali klub, koji nisu igrali, koji su dolazili ovde iz povreda, nisu mi dovodili Čavrića, nisu mi dovodili Krunića, nisu mi dovodili Stojiljkovića, ja sam tražio i Srnića, ja sam, kad smo igrali pre Čukariška, rekao sam, ovo je sramota da deca Crvene zvezde igraju u Čukariškoj i mi uzimaju nam bodove. Znači, to su sve talentovane deca koje sad treba da budu kod mene u Crvenoj zvezdi, a ne po drugim klubima. I jednostavno, ništa, ja sam se pomirio sa tim da je to takva situacija, otišao iz Crvene zvezde, jednostavno spakovao se i niko od uprave kluba nije došao mi kaže, da bar da me isprati, nego sam otišao, ali kažem opet, zarad Crvene zvezde i ljubavi prema zvezdi ja sam to prećutao. Inače, nikad ne bih prećutao, jer nisam želeo se zameram Crvenoj zvezdi, navijačima Crvene zvezde, inače bi mnogo toga tada rekao što bi tadašnje jednog dvojicu čovjeka mnogo, mnogo zabolilo. Imamo još jedno pitanje publike, pa ćemo onda preći na najbitniju temu, a to je Radnički Niš. Posljednje pitanje iz ove serije, da li ćete se vratiti na klupu Zvezde? Pa znate kako... To je nezahvalno pitanje. Nezahvalno je pitanje. Crvena zvezda bila bit će, ostaće uvijek moja druga kuća, da ja se vratio u nju ili ne. Ja o tome u ovom trenutku uopšte ne razmišljam. Razmišljam dok sam u Radničkom napravio što bolje rezultate sa mojim klubom gde sam sada. Ja sam jako ponosan što sam trenirao ovako jednog velikog kluba, što imam ovakve rezultate, što smo trenutno oborili najbolji start imao u istoriji 100 godina, gde sad u 17 godina dalje smo drugi na tabeli, što to Radničkom nije pošlo za rukom u prethodnih 100 godina. Znači, ja sam ponosan na svoj rad, ponosan na svoje igrače. Jednostavno, ovdje mi je prelepo, ali da se vratiti u Crvenoj zvezdi ili ne,
ne znam, ne razmišljam o tome, možda za 5, 6, 10 godina, nikad se ne zna. Želja mi je iskreno da budem najveća i ovdje sam već 10 godina, ovdje sam se pokazao da ovakve rezultate pravim u Rusiji, u Kini, ja bih zarađivao milione, tako da da preuzmem neki tim koji je bio 10, pa da budem drugi, pa ovaj koji je bio posljednji, bude drugi u tim nekim zemljama, mi mnogo više cene nego što me cene ovdje. Tako da kažem, velika mi je želja da odem iz Srbije i da ne Srbiju što ne volim, ja Srbiju obožavam i jako sam srećan što sam Srbin. Ali jedno se čisto sa oprobom u nekoj drugoj ligi, gdje je neka malo drugčija kultura, gdje da upoznajem drugačiju ligu, da se vidim u stvari stvarno koliko mogu i šta mogu. Da se okrenemo sada što si Radnički drugi na tabeli, pre svega čestitke za sjajne igre Radničkog, osveženje za ligu, da tako kažem, derbi sa Zvezdom u subotu. Da li se spremate, da li ima treme, sad posle ove reprezentativne pauze? Dobro, tremu nikad ja nemam. Mislim da budem, nikad nisam imao ni kao igrač, nemam, verujte mi, ni kao trener. Ima dosta trenera, na primjer, koji pred utakmicu toliko drugo, ja sam opušten, jednostavno, ja ne može ništa se promijeni. Kad uđete u utakmicu, kad počne utakmica, verujte mi, kad sam igrao pred 70.000 ljudi, kad počne utakmica, ne čuješ ništa, koncentriran sam na pobjedu. Tako i sad kao trener. Znači, jednostavno, mora da kažem, da smo stvarno igramo odlično, da jednostavno sve zasluge za ove rezultate ne pripadaju meni, ne pripadaju mom stručnom štabu, prvo pripadaju našim igračima koji stvarno igraju sjajno. Mi ovdje, na primjer, u Nišu, nažalost, nemamo pomoćni teren. Znači, jednostavno, ja bih volio i da grad malo pomogne klubu i da se napravi jedan teren da bi mi mogli da treniramo, a da samo glavnom igramo. I svega toga mi smo uspjeli da budemo drugi na tabeli, da igramo jedan jak lep fudbal, da razdvojimo Crvenu zvezdu i Partizan. I ono što moram da malo da zamerim medijima, to je zato što, znate kako, Crvena zvezda kad pobedi piše se 3 dana, Partizan kad pobedi piše se 3 dana, Partizan ako kihne piše se 3 dana, Radnički kad pobeđuje ne piše se uopšte o Radničku. Evo sad pred ovu utakmicu, bukvalno Nijedan tekst nije zašao nama, ne u meni, to mojim igračima smeta. I moj, danas sam baš pričao sa Grbićem, Iran Đelić kaže, šefe, da li je moguće da dva dana preduzmeti niko ne piše o nama? Ja kažem, on će sada raditi. To je tako ovdje. Nažalost, u srpskom futbolu samo postoje Crvena zvezda i Partizan. Ja nemam protiv toga. Ne igra se futbol samo u Beogradu, igra se na jugu Srbije. Znači, kad ovakav Radnički pravi ovakav rezultat, treba sada se da kaže, poslije dugo, dugo godina i dugo vremena, derbi više nije Zvezda Partizan, bar uvijek će biti derbi Zvezda Partizan, da se mi ne lažemo. Ali u ovom trenutku, poslije 17 kola, derbi je poslije ne znam koliko godina, Radnički Niš, Crvena zvezda. I dajte da pišemo o tome, zašto samo se piše o Zvezdi Partizan. Pa i momci igraju fudbal. I ovaj Ranđelović je potpisao za Olimpijakos. Haskić dobio ponude, mi imamo igrače. Raša Pankov, koji je bio mladi reprezentativac, Crnomarković, Bodorenko. Znači, to se, mislim, napravio sad sve igrače. Znači, to su stvarno sjajni igrači kome treba pisati. Na osnovu čega i šta se to tamo dešava, kako ti momci igraju i tako kako su ti momci drugi. Dajte da malo pišemo i o Radničkom. Jednostavno, i ti momci da se osjećaju bitnim i da se osjećaju kao fudbaleri, kao što se osjećaju fudbaleri igrači Crvene zvezde i Partizana. Kakva je situacija sa zdravljem? Da li su svi zdravi i spremni? Taktika je spremna? Pa dobro, taktika je, da kažem, nema tu mnogo šanse. 4-4-2 ili... vidjet ćemo kad počne kako se zove utakmica. Ali kažem, sigurno, protiv Crvene zvezde, niti oni mogu nas na neki način pretjerano da iznenade, niti možemo mi njih. Kažem, Crvena zvezda se ne preti. Prvo, ja želim ovako sad da kažem, da Crvenoj zvezdi prvo čestitam i na ulasku u grupnoj fazi Lige Evrope, čestitam na ulasku u grupnoj fazi Lige šampiona, čestitam im na 4 boda, uzeti bod Napoli, uzeti sva 3 boda Liverpoolu. To samo se pokazuje da Crvena zvezda na pravom putu, da Crvena zvezda igra jedan dobar fudbal i kad pobijete Liverpool, mi nemamo pravo da pretimo Zvezdi. Ali s nijednog trenutka ne plašimo Crvene zvezde. I Crvena zvezda, ova je utakmica njima pre Napoli, mislim da im je dobro došla ovakva jedna utakmica, jer ovakva atmosfera će čekati u Napoli još žešća i ja se nadam da će sve biti fair, korektno i pošteno, da će suđenje biti 50-50, jer to je dobro i za Crvenu zvezdu, i za srpski futbol, i za nas, i da jednostavno ona ekipa da opravda epitet derbija i ona ekipa koja bude bila bolja kao pobjeda. Naravno, Zvezda favorit, jer mi ako izgubimo Crvenu zvezdu, to nije smak sveta, to cijela Srbija očekuje. Da Crvena zvezda ne može ni od koga da izgubi Srbiju, jer stvarno ima toliko kvalitetan tim. Ali jednostavno, ovdje na čaru je sve moguće. Da li Nenad Latović očekuje pune tribine? Pa ja kažem, igraju prvi i drugi, sad zavisi od vremena, noćne utakmice za 7 sati, subote, ja očekujem da će biti 10-15.000 ljudi, jer mislim da su igrači Radničkog zaslužili da budu pune tribine i da stvarno igrači Crvene zvezde stalno igraju pred punim tribinama, tako da stvarno bude jedan dobar derbi, ja kažem, ona ekipa koja bude bila bolja neka pobedi, Zvezda je favorit u toj utakmici, ali mi ćemo mi šta da pokažem. Druga pozicija na tabeli i 4 boda više od Partizana već najavljuju neke evropske izazove, nove evropske izazove za Radnički. Pa dobro, naš cilj je kluba i kad sam došao da budemo među prva 4 tima, da opet izađemo u Evropu. Ja mislim da jug Srbije, da Radnički kao klub i Niš kao grad, ovdje ljudi žive stvarno za fudbal i da ovakav klub kao što je Radnički svaki godine zaslužuje da igra te kvalifikacije za Ligu Evrope i ja bih voleo da u nekom narednom periodu, kažem, kad bi to moglo se desiti, da kažem da Radnički Niš ima
budžet, ne mora da ima kao Crvena zvezda i Partizan, da ima bar 30% tog budžeta, mislim da bi imali neke šanse da možda uđu u grupnu fazu Lige Evrope. Zašto ne? Jer ako vi ne sanjate, ne maštate, ne možete nikad napraviti rezultat, ne možete doći do toga. Znači, jednostavno, čovjek uvek mora da veruje da može da pobedi, čovjek uvek može da veruje da može da napravi nemoguće. Ja verujem u to i jednostavno moja želja kao trenera Radničkog da budemo među prva tri najbolja tima i ako bi dao Bog da osvojim sa Radničkim jedan trofej. Evo, sad ću još jedno nezahvalno pitanje da vam postavim, a to je grupna faza Lige Evrope ili titula u srpskom prvenstvu? Ide malo trema. Pa ne, nema treba da dobro razmislim. Pa... Tenzija sam htio da kažeš. Pa titula. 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 Dobro. Niš je naš postavlja pitanje. Da li će uskoro biti u postavi kapitan Aleksandar Jovanović? Čini se da futbolerima Radničkog fali te sportske drskosti kao što ima on ili Nikola Drinčić? Pa Nikola Drinčić, upravo je gospodin što je postao pitanje, Aca Jovanović je tu i ulazi sa klupe, uvek je tu uz ekipu. Drina je, od kada je došao, ja sam ga trenirao u Čukaričkoj, Drinu sam doveo ovde, on ima tu sportsku drskost, jednostavno pravi je vođa, pravi je kapiten, ima autoritet na terenu, znači on, ja sam trener, njima u svačionici, a on njima kad počne da se na trener na terenu i jednostavno dopunjavamo se i stvarno imam puno poverenja u njega i njih dvojica jednostavno imaju karakter, taj pobjednički, ono što se meni dopada i sigurno će naći uskoro i on u timu. I Drinčić i dobar slobodnjak, ovako što kažu. Pa dobro, da, Drina je stvarno sjajan momak i verujte mi, znači nikad, evo radim već 10 godina kao trener, nisam trenirao takvog momka da je takav profesionalac, da bukvalno na svakom treningu jednostavno on daje nešto nego 200% mogućnosti. Jednostavno, pa njega vidite po sudu koliko je on istrošen, znači njemu nikad ne mogu ništa zameriti, da mi bude kriv za 10 gola, da jednostavno njega bi, što se kaže, u rat poveo i ne bi se nikad plašio. Ima još jedno pitanje, kaže isto ovaj gospodin malo pre, kako pamtite gostovanje kao igrač u Nišu, šta vam je ostalo upečatljivo iz tog perioda na Čajru? Pa dobro, to je bilo davno. Sad, pa kažem, uvijek je teško igrati ovdje. Jednostavno, Radnički uvijek ima dobre navijače, uvijek ima dobar tim i uvijek je ovdje teško uzeti bodove. Jednostavno, uvijek sjećam se do toga kao igrač da smo uvijek teško dolaziti do bodova sa Crvenom zvezdom ovdje. Tako da kažem, nadam se će Crvena zvezda sad preko sad doći teško do bodova ovdje. Još jedno pitanje pa ćemo nastaviti. Kako teče povratak Apostolovića posle teške povrede i posle Ranđelovića? Da li Radnički ima još nekog malog igrača koji je nova potencijalna bomba? Pa znate kako se zove Apostolović, je igrač kog jako cenim i jednostavno on je kod mene bio u reprezentaciji i odigrao jednu utakmicu protiv reprezentacije Crne Gore koju smo pobijedili 2-0, odigrao je sjajno i onda se povredio. I jednostavno to su igrači, ono što ja kažem, koji neki put neće da poslušaju, njemu je bila velika želja da ostane u Radničkom. Ja sam rekao, Apostole, bio si povređen 8 mjeseci, tebi treba to vrijeme da se vratiš. Sad je bilo dobro da odeš druga liga, prva liga, samo da odigraš. Jer jednostavno mi ovdje moramo pravimo rezultat i sad nemaš vremena da te mi sad istrpimo 10-15 utakmica, a treba nam rezultat jer dolaziš iz teške povrede. Ako budeš otišao negdje odigrao 15 utakmica, kad se budeš vratio u decembra, budi sigurno da ćeš biti onaj stari Apostolović. Tako da kažem, povred sad je opet protiv, osjetio malo bol protiv Surdulice koji smo utakmicu pred Tjesku da smo dobili 1-3, ali stvarno se radi o fenomenalnom igraču pred kojim je lepa budućnost i nadam se da će od decembra on biti onaj Apostolović koji je bio pre povrede. I posle Ranđelovića, da li Radnički? Pa, Aleksa je jedan igra zadnjeg veznog, znači ima pravo da igraš iz predstavom mladinca, ali ima taj jedan bonus igrač i on je tu, ali na toj njegovoj poziciji je Drinčić, pa ne možemo sad toliko mu damo prostora da igra, ali jednostavno siguran sam da uz jedan kontinuitet će on biti sljedeća bomba Radničkog. I ne mogu da preskočim ovo pitanje, to je sve češći izostanci Nenada Lalatovića sa klupe, pa šta se tu dešava, eto... Pa nisu to sa neke česti, znači, izostanci. Zima. Pa nije zima, znači, jednostavno, ja pripremim svoj tim, pripremim, znači, bukvalno, i bio sam na videu sa Draganom Šarcem, znači, jednostavno bio sam, znači, jednostavno, i kažem, svako ima neke svoje zdravstvene probleme, imam ih i, znači, ja ne želim to da otkrivam javnosti, znači, jednostavno, verujte mi, 10 godina raditi ovaj posao, jako stresan posao, gde čovek i dobije neke zdravstvene svoje probleme, kažem, ali opet najbitnije je da i te utakmice koje nisam bio tu, da sam bio uz tim, da sam bukvalno provodio sve vreme sa njima, da sam bio na videu sa njima, kako se zove, da sam bio na poluvremenu sa njima, ali jednostavno ja ne volim nikom da se pravdam iz razloga, budite sigurni da je Ivica Tončev koji je promenio 20 trenera, da ja nisam došao u zašto, ja nisam teo dođen u tebi, ja bi dobio otkaz momentalno. Znači, momentalno kod Ivice Tončeva dobijate otkaz. Ja ne bih sam sedeo ovdje i pričao, jer on sentimentalnosti nema, on je tu jako surov. Ja zato što sam
za ovaj klub tako ginem, zašto sam za ovaj klub toliki profesionalan, zato sam i dan danas tu. A sada ja nekom pričam, se ja pravdam, ja se nikad medijima ne pravdam. Zašto se ne pravdam? Pravdu bi se da mediji dođu da kažu, čekajte, kako je Nenad Latović opet drugi, kako je Nenad Latović uradio ovog? Pa da podvuku crtu, kaže, vidi koliko ih on napravio igrača, kak igrača, otkada je trener, pa Radonjić. Oni svi pričaju Radonjić. Pa Radonjić kad sam došao u Čukarički imao 90 kila, nije čak bio, oteran bio Čukaričko. On me zamolio da se vrati jer mi smatrao mogu da ga vratim. Ja sam ga vratio. Znači, odigrao je fenomenalno i otišao u Crvenu zvezdu. A kad sam ga zvao u reprezentaciju, govorili su sam budala, neznalica, kako ne vidim fudbal. A ja sam govoreći, Radonjić će završiti u jednom velikom klubu. Radonjić je prodan za 12 miliona. Što sad to nikad kažu, išao je Latović, nije on baš tolika budala, on nešto vidi. Pa da napravim sad sve igrače, ima ih mnogo. E, za to meni smeta. I jednostavno, dok god to niko ne bude želeo mene da pohvali, nemam ja razlog niko da se pravda, znači bi se ja pravda mnogo više. I uvijek sam bio raspoložen da pričam sa medijima. Uvijek sam bio tu bukvalno otvoren. Jedan od retkih trenera koji priča otvoreno. Ne, da, ne, možda, mogu, ne mogu, nego otvoreno i čak mnogo puta na svoju štetu. A kad mene treba, ja ne znam niko hvali, a ne znam da me niko kritikuje bez razloga. Znači, zašto neko ne napravi o meni da se samo kuće crta koliko igrača sam napravio i koliko miliona evra sam napravio s tim klubom da sam bio. Ljudi bi rekli da je to nevjerovatno. Ali ja neću pričati o tome jer on će kaže, vidi ga, samo ovdje se hvali, pa mene niko u Srbiji ne hvali, iako ja ne kažem nešto sam za sebe. Samo će, njih zanima da si imam temperaturu 39 ili 37.6. Pa šta to vas briga koliko sam temperaturu imao? Pišite onome što treba da piše, da doktor odlučuje o mom zdravlju, a ne vi. E sad, Niš je dugo čekao utakmice na evropskoj sceni, publika je stala iza vas, čelnici su stali iza vas, kao što ste malo pre rekli. Kako se vi osjećate na jugu Srbije? Počinjam se prelepo, iskreno kažem, kad sam dolazio, nisam dočekan na najbolji mogući način, eto, ali Bog je tako hteo da jednostavno ja ispišem istoriju Radničkog, da ovo bude najbolji start u istoriji kluba posljednjih 100 godina, da Radnički posle ovoliko dugo vremena bude drugi na tabeli, što nikad nije otkad je osnovan, i jednostavno, kad odem odavde, ja sam ovde potpisao ugovor do decembra, kažem još jedan put, želja mi je da se okušam inostranstvu, želja mi je da budem bliže svoje deci, jer jednostavno stao 500 km voziti tamo nazad, to je jednostavno, ovih 6 mjeseci sam više posjećen svojim igračima, više vidim svoje igrače nego rođenu decu i kažem, to je ono što mi smeta, decu mi krenu u školu, ne mogu da budem svaki dan uz njih, ne mogu ih odvedem na treninge, jednostavno to mi sve smeta jako, ali jednostavno ja kad ne budem da pričam o svom privatnom životu, naravno svako ima svojih problema i svojih obaveza, svi misle ljudi kad te vide ovako, te vide si zaljubljen, da ti nemaš, po svako ih ima, tako ih imam ja, ali ja svoje probleme ne želim da delim sa javnosti, uopšte ne želim nikom da se pravdam, kako se zove, kažem, ništa nije lako, ali ovdje na jugu Srbije se osjećam kao u svojoj drugoj kući, brzo su me navijači prihvatili. I jednostavno ja se trudim da i vraćam najbolji mogući način, da jednostavno stvarno svoj posao radim maksimalno, dajem sebe 100% i to najbolji govori rezultati koje postižem. Da, Radnički je trenutno bez poraza na 13 uzastopnih mečeva, mislim da isti učinak ima Paris Saint-Germaina, 12 susreda bez poraza ako se ne imaju Chelsea i Juventus, može li to da se poredi, a što da ne može? Pa znate kako, bilo koje ligi, mogu da vam kažem, i tekako može da se poredi iz razloga što tamo dolazi igrači od 50 miliona, 100 miliona, da mi ovdje dovodimo, evo na primjer, Crnomarković je s Javorom ispao iz lige, mi smo ga dovodili. Bodarenko s Metalcem ispao iz lige, mi smo ga dovodili. Raša je bio u Rusiji, nije na primjer igrao. Znači, mi smo doveli dosta igrača koji su, na primjer, ispadali iz ligi, koji dugo nisu igrali. Mi smo drugi na tabeli. Tako da to može se porediti sa tim. Nego je problem ovdje što, zato što sam ja trener tu i zato što možda ima uvek, ja imam oko sebe, uvek imaš, šta mene raduje? Što mene stvarno ozbiljni ljudi, ja kad se šetam, stari ljudi koji imaju decu, koji me gledaju, poštuju me. Mene ne poštuju ti neki huligani, tamo neki ti što izigravaju neke, ja ne znam ja koje, pa oni kao će samo se nadmeću. Znači, to je bilo nekih pisanja, pa, kakvi ste navijači pa, u odnosima pa, i tako. Pa nisam, ja nikad nisam imao loš odnos, nego oni tako nešto mene, pošto sam ja moj temperament, tako i njima, ja ih iritiram. I šta je sad treba, da se ja njima klanjam, da ja ne znam ja šta radim. Ti si navijač, ja sam trener, nemam šta da se klanjam, ti ako voliš svoj klub, dođi navija, ako nećeš, imaš pravo da pričaš za mene što možeš me pljuš, da me kritikuš, platio si kartu, ja da ti se klanjam i da se plašim, nemam razloga za to, jer te niti znam, niti diram i svoj posao radim časno i pošteno, nikom ništa ne dugujem, nikad ništa nisam uradio, nezakonito, znači stvarno se trudim da jednostavno radim svoj posao i da ga radim što bolje, što je bolje moguće, kažem, imam ja svoj neki grešak, što je sasvim normalno, ali jednostavno ne vole me tako ti, eto, mlađi možda koji, eto, su nekom, da kažemo kako se zove, ne znam ja kako da ih nazovem, ali ono što mene raduje kad dođe baka, deka, stariji ljudi, stvarno mi prilaze s poštovanjem i to je ono što mene raduje. I mene zanima njihovo mišljenje, drugo mišljenje nekih navijačkih grupa, tipa kao što je navijačke grupe Partizana, Spartaka, Zena. Mene to ne zanima, ja znam da oni me ne vole i da oni samo smišljaju kako da mene isprovociraju, ali mene ne mogu da isprovociraju, ja njih provociram i stalno pobeđujem.
I za kraj, prognoza utakmice za vikend, može li neka? Mi moramo da pitamo te. Pa dobro, znate kako, ja ne volim da pretiti šampionu države, pretiti učesniku Lige šampiona, pretiti ekipi koja je pobedila Liverpool i pretiti najvećem klubu u celoj staroj Jugoslaviji, koja sad trenutno igra najviše fudbala, koja ima dva kvalitetna tima. Jedan tim koji može igra Ligu šampiona, drugi tim koji može da igra, da igra naše prvenstvo igračima koji zarađuju po 700.000, koliko fu. Ne treba se pretiti. Ali moram da kažem da ih se sigurno ne plašimo i moram da kažem da ćemo sigurno dati svoj maksimum u datom trenutku koliko budemo mogli damo protiv šampiona i protiv takvog tima kakav ima Crna zvezda, da napravimo povoljan rezultat za nas. Neće to biti ni malo lako, ne pretimo, oni su favoriti, bolja ekipa neka pobedi. Kažem još jedan put, oni, ako izgubimo Crne zvezde, neće biti sramota jer su izgubili svi. A ako napravimo dobar rezultat, moji igrači će biti heroji. Pre nego što pređemo, ima još jedno pitanje Mihajla Miloša. Da kažem, dragi gledalci, takmičenje, najveće regionalno takmičenje da osvojite Mercedesa do 31.12. u Meridijanu, ko pogodi najveću kvotu, tako da pravac Meridijan, eto, igrajte pa možda u novu godinu uđete sa Mercedesom C klase. Mihajlo Miloše pita da li postoji šansa da ostanete trener Radničkog posle decembra, odnosno da se produži ugovor? Pa ja sam u suštini tako napravio ugovor kad sam dolazio. Zašto? Prvo, nisam znao kako će biti prihvaćen. I onda sam rekao, ljudi, daj nemoj pravimo... Prvo, ja nisam trener koji, na primjer, kad dobije otkaz, će da tuži klupa, daj mi tepe. Ja sam rekao, prvo, da ne mi dolazili do toga, daj da mi potpišemo 6 mjeseci. Ako vi budete zadovoljni sa mnom i ja sa vama, i ako ja budem vidio da sam ovdje publika prihvatila, lako ćemo im pričati da produžimo ugovor. Ja bih voleo, moja najveća želja, da sa Radničkim osvojim jedan trofej. Jer se baš u finalne kupa se igra ovdje u Nišu. Zamislite da mi uđemo u finale, na primjer protiv Partizana, ga pobedimo i da osvojimo kup. Ja se izvinjam navijačima Partizana, sad će me pljuvati i opet i kritikovati. Ali kako se zove, kažem, voleo bi, ali želja mi je velika da se oprobam u inostranstvu. Kažem, nedostaje mi isto i moja porodica, moja djeca, žena, da budem bliže njima. Vidjet ćemo. Znači, drago mi je, bitno je prvo da se završi ova polusezona. Pričao sa Gazdom Tončem, on ima veliku želju da je ostavamo ovdje do leta. I danas smo pričali isto. Isto mi je rekao da bih volao da ostavamo ovdje do leta, ali ja moram da kažem da pohvalim i Ivicu Tončeva, stvarno s njima imam jednu fenomenalnu saradnju. To je čovjek isto kog su mi jako kritikovali prema sam došao ovdje. I pričali sve i svašta. Ko što priča za mene, ko što priča za sve, svakog čovjeka koji je uspješan u Srbiji, koji je trenutno ima rezultate, on je najgori. Tako smo mi pričali za njega, ali nećete vas dvojica moći, on je ovakav, onakav, ja. On je jedan od najboljih ljudi koje sam upoznao i ima stvarno s njim fenomenalnu saradnju. Nikad mi se nije umešao, niti bi ja to dozvolio. On kad sam dolazio ovdje, pitao me kako je ti možemo se posvađati. Ja sam rekao, gazda, je ti možemo se posvađati, možemo se mešati. Meni se u tim ne može mešati niko. Jer ako mi ti budeš rekao to, ja ću raditi sve kontra. Izinate. Znači, prema tome, pusti me da radim, dok imam rezultate. Kad ne budem rezultati, ja ću sam otići. I stvarno, čovjek je besprekoran. Mnogo je toga radio za Radnički. Veliki je Nišlija, jednostavno voli svoj klub i malo ljudi poput njega koji se tako bore i koji toliko voli svoj klub i svoj grad žive. No, to se vidi na tabeli, a i verovatno će se vidjeti narednih godina. Pa, sigurno, stvarno kažem, stvarno mnogo voli Radnički, ja to ne pričam sad, da imam razlog, imao se udvaram, ja se nikom udvaram, nikom nemam razloga, nikom se udvaram, više neki tamo imaju razlog, meni se udvaraju. Tako da kažem, volim kad radim s takvim ljudima, ne meša mi se niko, stvarno od kad je on tu, od kad sam ja došao igrača, dobio sve plate, nisu neke ogromne plate, ali dobio je na vreme. Stanarine su na vreme, imaju hranu, što je najbitnije za mene, moji igrači su zadovoljni, oni su došli za te ugovore i jednostavno ispunjavaju oni svoje obaveze prema klubu i klub prema njima. Ja sam jako, jako zadovoljan što sam ovdje u Nišu. I kažem, ovdje je narod, jug Srbije mi se dopada, ovaj narod me ovdje prihvatio i ja ću dati sve od sebe da im se odužim na bilji mogući način dok sam u Radničku. Evo Relja, navijač Hariničkog pita da li ga se sećate sa Banovog Brda, stalno je bio pored njegove klupe na utakmicama i da li ga je neki igrač nervirao koliko o Vusu u životu? Pa dobro, ako mislim od prilike da znam ko je. Pa nikad mi je Vusu nije nervirao. Vusu je jedan sjajan igrač koji je samo došao, kaže, malo iz povrede i svega ostalo. Znači, ja sam tražio njega malo da igra jednostavnije, jednostavno brže. Uvijek je volio da napravim potez više. Inače, o Vusu igra sad ove polusezone igra fenomenalno. I jednostavno, kažem, moram da kažem isto da sam u Čukaričkom isto probao jedno prelepo vreme i moram da pohvalim čoveka, evo ovako sad isto javno, gospodina Obradovića. To je bio jedan jako, jako težak period u mom životu. Da ne pričam o svom privatnom životu, ali kažem, bio je onako za mene dosta traumatičan i kako se zove, on je bio tu uz mene, mnogo mi je pomogao i žao mi je što mu se nisam dužan na jedan bolji način, da smo bar ušli u to finale,
I žao mi što nismo ušli, jer kaže, znam koliko mu je to značilo. Jednostavno, bio sam godinu i po dana u Čukaričkom, probao je prelepo vreme, ali jednostavno, ja ne volim, tamo je sve pod konac, plata u dan, sve u sekund, ali jednostavno, malo je ta atmosfera, tamo 200 gledalaca mene, ja sam, nisam više mogao, znači, ali kažem, prelep period i kažem, volio bi da su svi ljudi u fudbalu, bukvalno svi poput gospodina Obradovića, jer kažem, on daje svoj novac i jednostavno takih ljudi je malo ne samo u Srbiji, nego u Evropi. I sad Crvena zvezda u Ligi šampiona, posle Radničkog, je prestoji Napoli, pa da li je teže gostovati u Napolju ili u Nišu? Pa dobro, mi ćemo se potruditi da Crvena zvezda bude teže u Nišu nego u Napolju, ali da budemo realni, sigurno će Crvena zvezda biti teže u Napolju, znači kako se zove, bit će im teško i ovde, jednostavno mi želimo da dođemo, mi želimo da iz tog meča izađemo neporaženi. I kažem, ako ne daj Bože izgubimo, to će biti normalno, ako napravimo neki rezultat dan i izgubimo, to će biti stvarno senzacija, jer uzeti bode pred Crvenom zvezdom u ovom trenutku je stvarno čudo. A Crvenoj zvezdi iz sveg srca želim da protiv Napolija odigra kao što igra protiv Liverpoola, da odigraju hrabro, jer nemaju razloga da se plaše. Oni su videli i u prvoj utakmici, videli sa protiv Liverpoola kad su hrabri i kad uđu odvažno da mogu da povede protivnike, kad veruju u sebe da mogu da povede protivnike, da Crvena zvezda može napraviti rezultat. I oni su krvi i meso, oni su treniraju kao oni, nisu oni vanzemaljci, oni su Italijani, mi smo Srbi i Srbi po meni ne mogu biti bolji igrači. Italijani ne mogu biti bolji igrači od Srba, samo treba da uđu hrabro, odvažno, da odigraju za Srbiju, da odigraju svoje navijače, da igraju za Zvezdu, jer oni znaju koji grb nose i sigurno se će se vratiti u Srbiju, u Beograd neporaženi. Ja im to želim od srca. Da li imaju šanse da prezime u Evropi ove godine? Pa kažem, mnogo zavisi utakmica protiv Napolija. Kažem, ako budu verovali u to, siguran sam da mogu. Jer opet kažem, oni nisu čudotvorci, oni nemaju ne znam ja kakvu magiju. Imam i odličan tim, imam odličnog trenera. Crna Zvezda ima tamo pomoć svojih navijača, samo treba kažem da trebaš da veruješ u sebe, jer onaj ko zada prvi udarac taj i pobeđuje. Ako Zvezda ih ne bude respektovala, ako ne bude imala strah od njih, od strah da ne primi go, i ako ga primi može da preokrene zvuk, ako ga primi ja može da daje, može da bude izvuku bod. Znači samo treba budu hrabri, kao što su bili, uz njihov kvalitet i kvalitet njihovog stručnog štaba, Crna Zvezda može doći do pozitivnog rezultata. Sad kad ste pomenuli stručni štab, kako on se čini Milović? Radili smo na konferenciji za štampu, onda sam ja rekao Dejan Milović umjesto Vlada Milović. Odvalili su. Pa dobro, ali lapsusi se dešavaju. Eto, sad ću da kažem Vlada Milović. Da, lapsusi se dešavaju. Da. Pa nema šta pričamo o Miloju. Milo ne govore rezultati. Milo je prvo jedan sjajan čovek. I samo je krivo dok sam bio trener Čukaričkog što je njegov sin otišao iz Čukaričkog. Jer oni, mi smo napravili Mićina. Mićin je došao bukvalno za 1000 evra, prodali smo ga za 2,5 miliona evra. I sljedeći produkt moj treba baš bude njegov sin koji je nažalost otišao iz Čukaričkog, jer tad nije to da prodiže ugovor i jako mi je žao što to dete nisam mogu da lansiram, jer ima takav kvalitet da stvarno može da bude, da mogu da napravi fenomenalnu karijeru i sigurno sam da će je napraviti. Što se tiče Miloja kao trenera, Liga Evrope, Liga šampiona titula, osvojit će sigurno i drugu titulu, tako da sve govore o njemu, njegovi rezultati, fenomenalan trener. Imamo pitanje i za Pavkova, da li je to slučajno ili je po vama on stvarno maestralan igrač? Pa znate kako, to su igrače kojima treba dati, ja sam bio u Crvenoj zvezdi kada došao Žigić, ljudi su se smijali, ali jednostavno onaj gost je dao, on takav je dao i Žiga protiv Rome. Znači jednostavno igrači koji, ja sam njega trenirao u Vojvodini, on ima fenomenalnu završnicu, ima fenomenalan skok, miran je, za svoju visinu ima dobru brzinu, ima dobru tehniku, znači jednostavno igrač kome treba dati kontinuitet i verovati u njega, kao ono vide mu veruje tim, da mu veruje trener Milović, a ono što je najbitnije za njega da mu veruju navijači Crvene zvezde. Jer ja kad sam igrao Crvene zvezde, ceo stan je vikao ej piano, skoči, daj go glav. Saviču njemu i jednostavno to je za njega, njemu se život promijenio. I nadam se da će tako to biti i dalje i da će on to vraćati navijačima Crvene zvezde dobrim igrama. Jer navijač Crvene zvezde ne skandira baš često tako nekome. Njemu skandira, znači da ih je zadovoljio i da je pred njim jedna lepa karijera. E sad, kad smo pomenuli crveno-bele, da pomenemo i crno-bele, kako vam se čine nastupi Partizana ove godine? I eto, protiv njih ste bili na pragu pobjede, ako se ne varam. Da. Pa znate kako, Partizan, da kažem, ajde, možda ne gura dobro možda u prvenstvu. Smatram da imaju solidan tim, smatram da... Po meni, ja kažem, neću ja pričam o Partizanu, da ja pričam šta bi trebalo, kako bi trebalo. Bata Mirković to najbolje zna, on je jedan sjajan stručnjak i jako sam srećan zbog njega što je on trener Partizana, jer mi smo ovako prijatelji i stvarno se radi o jednoj legendi Partizana i ja njega jako volim i privatno. I jednostavno smatram da uprava kluba, da bi Partizan imao bolje rezultate, mora dovede još jedno 3-4 dobra povećanja da pogodi sa njima, jer kažem, nije lako igrati u Zvezdi i Partizanu, to veliki pritisak, svaku utakmicu moraš da pobeđuješ. Partizan može da napravi, da igra
da igra bolje, ali Bata ne može to promeniti odmah. Kažem, treba ispoštovati Batu Mirkovića kao trenera do decembra, onda Partizan da zna, da vidi šta vredi, šta ne vredi, da se promeni, što treba se promeni i da pokuša da kažem da sustigne Crnu zvezdu, će biti jako teško. Realno, Crna zvezda u ovom trenutku pogodila sa pojačanjima najkvalitetniji tim. Te li mi da prihvatimo to ili ne? Ja to ne pričam što sam zvezdaš. Crna zvezda ove godine osvaja titlu, pa je osvaja. Ne zbog ovoga, zbog najkvalitetnijeg tima koji ima. A Partizan sad treba da sprema ne tim za da juri Crnu zvezdu, nego za sledeću sezonu, da sam ja sad u Partizanu, bih spremao tim za sledeću sezonu, da napravim tim, da mogu da pariram Crnoj zvezdi, da probam da vratim titulu. Da oni, stvari, probaju da vrate titulu na svoj stadion, na stadion, ali ja kažem, bit će to jako teško, jer Crna zvezda je ušla u Ligu šampiona i Crna zvezda ima dobar tim i Crna zvezda iz godine u godine će biti sve jača i jača i Crna zvezda opet vraća onaj sjaj kako im je nekad sjela. E sad, kratko jedno pitanje o reprezentaciji. Spremio sam pet, neki šest kratkih pitanja za kraj. Kako vam se čine igre reprezentaciji? I eto, priča se nešto da će Krstajić biti smenjen, da će možda Pixi doći na njegovo mesto. Pa eto, kako vi vidite igre reprezentacije i da li mislite da Krstajić povlači dobre poteze? Pa znate kako, što se tiče Krstajića, ako su mu dali šansu, po meni, da kažem, evo oni sad od te Liga Nacije, mi smo završili prvi u grupi, sad znate kako, uvek imate, nekom se sviđa kako reprezentacija igra, nekom se ne sviđa kako reprezentacija igra, nekom se nije sviđao kako smo igrali kod Musi, nekom se sviđao, nekom sad ne sviđa kako igramo Krstajić, nekom se sviđa. Čim je prvi, znači da je to... Ima neko kvalitet, znači da on ima kvalitet kao selektor. E sada, možda bi možda manje trebalo se prave tolke rotacije. Znači jednostavno treba igravati jedan tim, a znaš, eto, možda ako se traži neka zamerka i ako mu se tražila, ja ne vidim, ja njemu ne mogu naći zamerku jer je prvi i ovo je njegov prvi posao i odradio ga sasvim korektno. Ali kažem, eto, možda se manje prave rotacije da se taj tih 12-13 igrača uigrava jer nama treba uigrana reprezentacija za prestojeće meče koji su jako bitni za nas. Luka Jović, prva opcija u napadu ili ne? Pa Luka Jović sa Mitrović. Luka Jović je mlada, da kažemo, on je sada eksplodirao u Nemačkoj. Sada da kažemo da bude prva opcija pre Mitrovića, u ovom trenutku je teško, ali u budućnosti, apsolutno Luka Jović je da bude prva opcija naše reprezentacije u budućnosti. I sada evo pred kraj, često ste dobili kazne zbog izjava koje ste davali, pa eto, zbog temperamenta, pa može li iko da kontroliše temperament Nenada Latovića? Pa ja, znate kako, sad ja ovako... Drinčić kada dva gola. Da. Pa znate kako, ja sam, moj temperament je takav. Ja sam onda kažem, to je malo teška reč, dresiran. Ja nisam krivo što sam tako dresiran od malena. Ja sam od dresiran od malena dresiran, naučen, ali ja onda kažem dresiran u Crvenoj zvezdi da pobeđujem. Jednostavno, ja sam kao mlađim selekcijama uvijek bio prvak. Sa Zvezdom sam uvijek bio prvak, sa Šahtjerom prvak, sa Kragujevcem ušao iz druge, u prvu ligu bio prvi, s Milicionerom ušao iz druge, uvijek sam bio pobednik. I jednostavno ja poraz teško prihvatam, pogotovo poraz kad mi neko ne dozvoljava da pobedim. I onda ja sebe ne mogu tu da kontrolišem, jednostavno ja za pobedu živim i jednostavno tako sam naučen, to jednostavno ja drugačije ne umem. Ja ne mogu da uđem u utakmicu i da me baš briga da ću pobediti i izgubiti. Jednostavno meni to teško pada, ja tako želim da moji igrači razmišljaju, uvijek razmišljam i znam da mogu da pobedim svakoga. I jednostavno, i onda kad vidim da mi neko ne dozvolja zbog ovog ili onoga, meni to smeta i onda ja jednostavno ne mogu da se kontrolišem jer ne dozvoljam nikom da uzima nešto što je moje znanje, moj trud, moj rad zarad nekoga tamo. Znači jednostavno volim da se bude pošteno. Ja nikad nisam rekao, molim vas pomozite mi da pobedim. Ne, nemoj da mi pomogneš zau, a nemoj da mi odmaš. Ako zaslužim da pobedim, nek pobedim. Ako ne zaslužim, nek izgubim utakmicu. Ne može stalno se pobeđuje, ali mi jako smeta nepravda. Nepravda prema meni je bila mnogo, mnogo puta. Ja sam dosta puta, kažem, nepravdu neki put i prećutao, neki put nisam, ali verujte mi da je dosta puta bilo eto zbog mog tog temperamenta i zato što sam pošten. I ja ono što kažem, verujte mi, znači da je to tako. Nikad ništa ne krijem, uvek kažem istinu i ta istina me mnogo puta koštala, ali ja drugačije ne umem. Nišlije se hvale dobrim jelovnikom, a sad nama treba savjeti iskusnog gurmana, kakva je hrana na jugu? Pa dobro, znate kako, hrana na jugu je ovdje roštilj fenomenalan i ovdje se miriši na roštilj. I tako da kažem, odlična je hrana, zadost, stvarno ovdje u Nišu jako lepo, moram da priznam, ja sam došao ovdje, ja sam samo bio u Nišu kad sam igrao utakmice, sad ovdje živim i stvarno se osjećam prelepo, onako pronašao sam tu sebe, imam tu par restorana koje posjećujem, jedan kafić gdje sedim, tako, živim u hotelu. Nišlije su me lepo prihvatili, osjećam se lepo kad se prošetam gradom, ljudi me vole. Prosto se osjećam kao da sam odrastao, znači lepo je kad vam priđe dete od 7 godina, kad priđe neko sa porodicom, hoće se slika s vama, da hoće da vas pohvali. Jednostavno, znači nisam imao ni jednu neprijatnost ovdje, jer ja smatram ne trebam neprijatnosti, jer kažem ja nikom neprijatnosti nisam naneo i neko može meni da voli da ne voli, a nema razloga da priča bljuvotinu meni, jer jednostavno Nenada Latovića kad čovjek kad ga ne poznaje, ne voli ga. Teško me voleti. A kad me upoznate, onda jednostavno ne možete bez mene. Pošteno. I za kraj, šta radi Nenad Latović u slobodno vreme u Nišu?
Pa znate kako iskreno kažem, svaki dan, ja pet puta nedeljno trčim po 10 km, znači idem tu jedan spa, znači imam gore tu taj fitness klub gde trčim 60 minuta, onda dole se spustim, volim da plivam, uđem malo u saunu, izmasiram se, znači šetam uveče, imam tu jedan kafić gde sedem da popijem piće, odem sa Šarcem i bratjem, mi smo nerazdvojni i moram njih da pohvalim da stvarno bez njih ja apsolutno ništa ne mogu. I nikad ne bi bio ovde gde jesam i pravi ovakve rezultate, nemam pored sebe Dragana Šarca i Vidaka Bratića. Oni su moje srce, moja duša, moja desna, obojica su moje desne ruke, tako da kažem, šetamo, pričamo, odmaram, eto tako. Znači, volim dosta da treniram, ja sam i dalje aktivan, znači ja pet puta ne trčim po 10 km, to me ispuni, istrčim sat vremena, posle toga ode malo isplivam se, odradim trening, odem onda nešto zajedno večeramo. I budemo do 11 sati, onda odem tamo, motam kanale po sobi, gledam, zaspam oko 12, između 12 i 1, tako. Nenade, Meridijan je spremio tebi jedan mali poklon, evo neka majica naše igrice Titan Dice, a sada ne izvlačim. Da, hvala. Ono što hoću da izvučem je ova knjiga Šampione, to je od Meridijana i eto... Meridijan želi Radničkom iz Niša i Nenadu Alatoviću da ove godine uzme makar jedan trofej. Ko Bog da. Ja bih volio da bi sve. Dakle, ja ti se zahvaljujem na gostovanju. No, nemam po čemu. Hvala vam što ste mi pozvali da budem vaš gost i jako mi je drago. I želim sreću u nastavku šampionata. Hvala. Dragi gledalci, hvala vam što ste nas pratili. Mi se viđemo u sledeće nedelje, u verovatno ponedeljak. Pratite Meridijan, izaći će najava o sledećem gostu. Hvala vam što ste nas pratili. Hvala vam što ste bili uz nas i postavili pitanje. Evo da se zahvalim ljudima iz Radničkog, iz Niša, opet na fantastičnom gostoprimstvu i veliki pozdrav.